Ovog vikenda počelo je premijerno emitovanje druge sezone Kalkanski krugovi serije. 10 epizoda gledat ćemo svake subote i nedelje. Ovaj misteriozni thriller, nastao iz pera proslavljenog scenariste Đorđa Milosavljevića, okuplja nama već dobro poznate likove, ali i nove junake koji će se boriti protiv sile tajanstvenog mesta Zabran. Znam da me ne lažiš. A znam i da ne govoriš istinu. Pričaš ono što si samog sebe ubedio. Samog se? A svi ovde nas znaju, Leno. Šta svi znaju? Se ove godine ubeđuješ sebe kako sam ja kriva, a ti si nedužan. Pričaš po selu kako sam te ostavila zbog drugog. Na kraju si samog sebe ubedio da je to istina. A i ti i ja znamo, Velibore, zašto sam ja otišla. Ja dobro pamtim. Šta pamtiš, Leno? Šta pamtiš? Ne znam o čemu pričaš. Ma uvek ste bili opsednuti Zabranom, i ti i svi tvoji matići. Dobro, Leno. I da je tako, kakve to veze ima s tobom i sa mnom? Pa ima, Velibore, ima. Kad se Petar rodio, ti to više nisi mogu da kriješ. Taj bes, mrak i Zabran su te pojeli. I si ljut na lekare, ljut na sve oko sebe. Krivio si i Petra i mene. Petra i tebe krivio. Njega što se rodio, a mene što sam ga takvog rodila. Leno, prošla si pola sveta, to da mi pričaš. Ja sam se brinuo o detetu, a ti? Ti se brinula i živela samo za sebe. Jedi, Petra, jedi. Pa nije bilo tako, Velibore. Naša gošća, glumica Paulina Manov, Magdalena u seriji. Dobar dan. Dobro nam došla. Dobro te našla. Hvala ti mnogo što si izdvojila vreme da se pojaviš u našoj emisiji Jedan dobar dan. I odmah da te pitamo na početku, da li možeš malo još da nam otkriješ šta nas čeka u narednim vikendima kad je druga sezona u pitanju? Pa, ono što mogu da kažem jeste da Magdalena, odnosno Veliborova žena o kojoj se govori u prvoj sezoni, dolazi po nešto što je najdragocenije u životu i želi da razreši te svoje stvari iz prošlosti. Eto, to je ono što mogu da kažem, jer šta god da pričam dalje, razotkrila bi ja to. Ipak publika treba da gleda i da otkriva epizode u epizodu. Hoćemo. San se ostvario. U kadru si rame uz rame s velikim Žarkom Lauševićem. Kako je bilo ostvariti san i sarađivati sa tom glumačkom veličinom? Pa, pre svega, to je osjećanje velike odgovornosti da imate priliku da radite scene sa jednim od naših najvećih glumaca. Glumaca koje, ja mislim da, onako, publika, on je zaista miljenik publike od uvek i sada, tako da je odgovornost ogromna bila. A ono što je bilo zanimljivo i lepo je način na koji smo radili i kako smo stvarali te scene. Ti znaš, glumica si, pa znaš da uglavnom proces nekog stvaranja likova jesu i biografije koje se stvaraju. Koliko si radila na Magdaleninoj biografiji? Pa, za mene i za nas, i za Žarka i za mene je prvenstveno pitanje bilo kako su oni par? Kako su njih dvoje par? I onda, da bismo mogli da uđemo zapravo u drugu sezonu, njen povratak, mi smo se bavili izmišljenjem njihovih života, onoga zapravo što nikada neće publika videti. Da, ali moramo i da kažemo da obično radeći na TV serijama glumci nemaju probe. Svako nauči svoj tekst, pripremi se, proba se pre snimanja i ide se u snimanje. Ali vi ste imali probe. Pa ja, zahvaljujući Žarku. On je insistirao na tome da imamo probe. I ono što je bilo meni najzanimljivije jeste to naše izmišljenje tog života koji zapravo nije snimljen i koji publika neće moći da vidi. A to je stvari na koji način su oni par. Pa smo tako izmišljali da je ona jedna devojčica koja je uvek bila tako drugačija od svoje porodice. Dakle, njena porodica su njena sestra Vera, koju igra Nataša Ninković, i majka koju igra Ljiljana Stipanović.
One su učiteljici, tako su sve onako kako treba u jednom selu, a Magdalena je uvek bila onako jedna divlja devojčica. Ona je ugledala Velibora i rekla ti si taj, bit ćeš moj ili niči. Da. I tako je stvari započela njihova ljubav. Zatim su dobili sina. Zašto dolazi do tih jakih sukoba? I to smo isto o tome razgovarali, da zapravo, pošto njihov sin ima tu određenu bolest i Velibor je pokušavao u stvari da ga izleči tako što ga je nosio u zabrani, posipao nekim travicama i zemljom. Ona je došla jedne noći olujne i videla šta on radi i pomislila da on hoće da ga zakopa i onda je tu došlo do tog sukoba. I nakon toga je ona, pošto je veoma bila mlada, odlučila da sve to napusti, da više ne može da se bori sa načinom na koji Velibor misli da dete treba da se leči i kako ona misli da treba. Ona misli da treba kroz institucije i lekova, Velibor kroz zabran. I tako je došlo do tog velikog sukoba i tako je ona otišla za Australiju. Pa, zaista fantastične biografije vaših likova i divan pristup tom glumačkom stvaralaštvu. I osim tog sjajnog pristupa koji Žarko ima kada se sprema za snimanje na jednom snimajućem danu, po čemu ćeš još pamtiti snimanje ove druge sezone Kalkanski krugovi, sem i treću što ćeš pamtiti koja je snimljena? Da, umeđu vremenu snimili smo i treću sezonu, tako da će publika imati... Pa šta će biti? Publika će imati prilike prvo da otkrije šta će se desiti u drugoj sezoni, a onda šta će se desiti u trećoj sezoni. Veoma dve plodonosne godine za vas, Pavlina. U Kamionđijama ste isto igrali vašu ulogu u Tomi. Verovatno će ostati zapisana u istoriji. Kako se nosite? Je li promenilo nešto u vašim životnim tokovima sad sve ovo što vam se profesionalno, fantastično izdešavalo? Pa jeste, ne mogu da kažem da nije. Nekako, kao prvo, dobila sam mnogo više prilika da radim. Razne serije sam snimala, i film Ruski konzul ovog proleća i leta. Mnogo uloga sam ostvarila od tada. Ali ono što je nekako specifično jeste da taj uticaj koji imate kada ste tako u fokusu i sve ono što radite i stavove koje imate i neke problematiku koju iznosite, to ima mnogo veći uticaj na ljude. I dosta se ljudi javlja preko Instagrama, prosto zahvaljuju se na tome što se skreće pažnja na neke određene stvari. Tako da, eto, uticaj je nekako veći i odgovornost je veći. Dobro, i to je kad su serije i filmovi u pitanju, ali čeka vas i bogata pozorišna sezona, ali zato imamo još jednog gosta, pa ćemo da kažemo da u avgustu je pozorišna vest došla i obradovala sve ljubitelje ove umetnosti. Glumac Ivan Zablaćanski postao je stalni član Beogradskog dramskog pozorišta posle 12 uloga u 4 sezone. Koliko premijera ga očekuje do kraja ove sezone 2023. kao i šta novo sprema i čemu se raduje ovih dana, reći će nam on lično, Ivan Zablaćanski. Pa najpre čestitke, Ivane. Sad ste zajedno u ansamblu Beogradskog dramskog pozorišta i svi znamo koliko je teško zaposliti se u pozorištu. Da li je sad malo pao kamen sa srca i da li ćeš moći da se opustiš sada i posvetiš tom glumačkom stvaralaštvu? Svakako ću biti posvećen isto kao što sam i bio. Nema u tom smislu opuštenja. Ima opuštenja u smislu te neizvesnosti koje smo imali i koje mnogi glumci u našoj zemlji imaju. To da ne znamo koliko će biti posla i ako radimo, da li će sledećeg mjeseca sve da stane itd. Ali mogu iskreno da kažem da sam presrećan, da sam ovo čekao dugo i nije bitno koliko sam čekao, mislim da se desilo u pravom trenutku, zaista. Za tebe? Da. I zanimljivo je 12 uloga za 4 sezone. Polini, verovatno ne možemo ni da prebrojimo, ali niste do sada delili scenu. Pa jesmo jedno. Jeste jedno. Zaljubljenom Šekspiru. Ja sam, pored toga što sam igrao te neke predstave, od početku dosta predstave uskakao. Jedna od njih je i Zaljubljeni Šekspir. Tu sam uskakao u dve različite uloge, ne odjednom, hvala Bogu. Ali sam, eto, tu smo se sreli na sceni. I evo sada radimo novi komad zajedno, radimo Orvelovu 84. čija nas premijera očekuje 15. septembra. I to je rediteljka španskog porekla, da, ali je veoma poznata u nemačkim pozorišnim krugovima, radila je i u Beču. I kako izgledaju sad probe za Orvela sa stranim rediteljem?
Hoćeš ti, ajde, kažem. Kako god? Pa, ajde, ja prvo ti pođem. Pa evo, iskreno, evo, eto, nisam imao prilike da radim ovakav proces, zaista. I naporne su probe, ali verujem da su naporne nekako svaki put i kad je naporno, to se pomera unapred. I negde kako se završi proba, nemam tu sreću što je gotovo, nego jedva čekam sledeću, iskreno, da se pomeramo što dalje, jer i bliži se premijera, nije ostalo mnogo vremena, ali mislim da ona stvarno drži sve konce u svojim rukama. 15. septembra je u Beogradskom Dramskom. Pa su reprize 16. i 17. na velikoj sceni. Verujem da je sve već rasprodato. Paulina, kakav je proces? Pa ja sam zamolila Aliju da mi da najmanju ulogu koja postoji. Što? Zato što sam snimala celo leto i ona me stvarno, što kažu, ispoštovala. Dobila sam zaista jednu jako malu ulogu, ali mi je zadovoljstvo da učestvujem zato što taj nivo pripremljenosti njen je fascinantan. I ne samo to, već kako je ona, to koliko ona nama izlazi u susret, koliko svaki glumac ima svoje mesto gde drži svoje, mislim, takva jedna organizacija je fantastična, svake probe, gde ona tačno zna šta hoće da se uradi, jako je fleksibilna i vrlo je otvorena za sve vrste dogovora i predloga, tako da je stvarno zadovoljstvo nekako je odmor raditi, iako je zahtevno. Jer mi radimo, recimo, zanimljivo je da ćemo mi raditi sve promene u predstavi. Znači, mi smo i rekvizite... Promene scenografije, rekvizite i tako dalje. Mi smo raditi jako brzo te promene i onda glumci to mogu da navežbaju, da izvedu dosta brzo. Tako da sad sam u fazi unošenja i iznošenja rekvizite. Hvala vam što ste to podelili sa nama. Da, to je onako nešto. I dešavalo se da uradimo... Da nam otkriješ koji lik ili likove igraš. Pa igram jedan lik, nije pretjerano bitno koje je bitno je to o čemu, mislim, ceo komad o čemu je. Bitno je to da je komad napisan 40. godina, da je objavljen 49. da se zove 85. a mi ga postavljamo 2023. i vrlo je aktuelan sve to vreme i cijela ta priča tog komada je i tad bila interesantna i sad i taj komad je zapravo neka vrsta upozorenja, ja verujem, ljudima na otuđenost, na nespremnost da pomognemo jedni drugima, na tog velikog brata, na svašta, ne znam koliko smijem ni da otkrivam, sad mogu samo da pozovem publiku u pozorište. Pa ja verujem i da nam otkriješ da će to biti ništa u odnosu na ono što ćemo gledati, jer je to... Biće potpuno drugačije, da, biće poznati film, tako da... Da, ali mi je drago da nas toliko i kolega i prijatelja koji nisu iz ovog posla pitaju upravo za tu predstavu i jedva čekaju da se desi premijer. Je li ovo prva postavka 1984. Kod nas, mislim da da. Ja mislim da da isto. Da, tako da će ovo biti istorijski moment. Pa divna jedna pozorišna godina za vama, ali to nije kraj, ima još premijera do kraja. Ja bih htjela samo da najavim još nešto kad smo već ovde. Znači, sutra igramo Zaljubljenog Šekspira. Utorak i sreda, tako da, eto, pozivamo sve da dođe. Gleda da se malo zabave i da se dobro provede. Ali ima još jedna premijera do kraja, koliko sam ja shvatila. Ima ih više. U Beogradskom Dramskom, bar za Ivana, to znam. Za mene ima Švejk, ali to je nešto što još nismo počeli da pripremamo. Mislim, sve se to priprema... Ali to će biti 14. uloga u Beogradskom Dramskom. A tako nešto. A možda umeđu vremenu uskočim još negde. A kakav je to put kad se čeka to zaposlenje? Paulina je dobro dosta dugo u poslu, možda je i zaboravila, ali kad dobiš to zaposlenje posle svog truda, kakav je osjećaj? A rekao mi jedan kolega, dobru stvar, i to mi se zapravo rekao, vratno nisi svestan. I onda sam imao jednu trenutku stavak i rekao, da, ja trenutno nisam svestan. I onda mi je nekom trenutku stigla poruka gde piše da imam prevoz sljedećeg meseca. I onda sam rekao, opa. Prevoz, ne moram nano da mislim. Da imam to. I mislim, polako postajem svestan, kao što i proces bilo sve to, mislim, kako sam radio i uslovno rečeno čekao, ali nisam ja sad kao čekao. Rekao sam, samo radi svoj posao, to će se desiti nekada. I kad sam prestao da čekam i da očekujem, bilo mi je mnogo lakše. Zaista. I samo sam radio svoj posao i to je stiglo. Verovatno. Mene pitate u pravom trenutku, da. Da, bravo. Još jedno sve čestitke. I sad privatno znamo, Paulina, išta za jednim bar kratkim odmorom da napravi malu pauzu od ovolikog rada koje je sebi stavila na leđa. Ivane, nešto privatno kod tebe, čemu se raduješ? Radujem se svakom danu. Svakom danu? Radujem se svakom danu. Sad stvarno na vetru toga i na vetru te vesti da sam primljen i svega toga i toga što se dešava premijera uskoro. Nekako uživam svaki dan, ništa mi nije teško. I mi ćemo uživati gledajući vas i u serijama, filmovima i u ovim pozorišnim premijerama. I najlepša vam hvala što ste bili gosti jednog dobrog dana i što ste izdvojili vreme da dođete kod nas. Hvala ti što si nas ugostila. Hvala vama.